razmišljala sam o tome, pošto dugo radim u tužilaštvu, već 20 godina i onda od pripravničkih dana vi ne vidite uopšte te sistemske probleme, jer radite lakša krivična dela. I imam neki utisak da u osnovnom tužilaštvu sam prepoznavala neke prepreke u radu, ali da je to bilo u manjem obimu. Međutim, kad sam došla u više tužilaštvo i kada sam radila baš u posebnom odeljenju za suzbijanje korupcije, da sam tada radila samo te predmete korupcije, velikih pranja novca, ljudi koji su imali poluge zlata, kupovali neke slike. Tad sam tek shvatila u stvari da je to jedan potpuno drugi svet za koji nisam zaista znala da postoji, jer vam se pre dešavalo da takav neki predmet dobijete možda jednom u par godina, a kada za tih 5-6 godina radite samo takve predmete, onda vam se nekada perspektiva potpuno menja. I tek tad sam shvatila da postoji veliki broj predmeta koji će se kočiti u nekom delu, da li je to u policiji, da li je to kod nas, da li je to na sudu i da će biti mnogo mesta da će neki predmet se zakočiti pre nego što dođe do neke osuđujuće presude. Kažem, radila sam u tom odeljenju od osnivanja od 2018. godine, 1. marta, i imala sam sve osuđujuće presude, držala sam seminare, važila sam uvek za neko ko ima dobre rezultate rada, ko dobro radi sa policijom, držala sam seminari za moje kolege, tužioci iz drugih odeljenja. Ja sam, kada je došao Nenad Stefanović na čelo tužilaštva, imali smo već neke drugačije poglede na rešavanje predmeta i već pre toga sam u nekim predmetima koji su njemu bili značajni nisam želela da postupim po njegovom usmenom uputstvu da odbaci krivičnu prijavu protiv jednog lica, visokog funkcionera policije. Posle 2 meseca tako natezanja ja sam insistirala da mi izda pisano obavezno uputstvo. Posle 2 meseca on i Brankica Marić su mi jako ljuto izdali to pisano uputstvo i mislim da je to bio prvi znak da će sa mnom moći da se komunicira jedino na taj način, da usmeni nalozi neće dolaziti u obzir. Oni znaju mene i od ranije, znaju kakva sam, znaju da ću ja raditi samo onako kako ja smatram da je po zakonu i kada je došao taj moment hapšenja tih lica, taj predmet je prvo dugo stajao u tužilaštvu za organizovani kriminal. Kada sam kod mene stajao 1,5 godina, tada sam od policajaca dobila informacije da postoje neke opstrukcije, da nije do njih, ali da je komplikovan predmet i tako dalje. Međutim, ja sam insistirala na tome, pisala sam e-mailove, pisala sam urgencije, ostavljala pisani trag o tome. Imali smo više sastanaka i kada je na kraju došlo do realizacije, do hapšenja tih ljudi, meni je na taj dan rečeno da sam više premeštena iz tog odeljenja, da neću raditi taj slučaj, da neću sutra saslušavati okrivljene, što je bilo toliko neobičajno. Nikad se u Srbiji, ja ne znam da li se igde u svetu desilo da neki tužilac koji radi, priprema hapšenje, organizuje hapšenje, da on tog dana bude smenjen. Kažem, bez obrazloženja. Bilo je dato neko obrazloženje da je bila potreba posla, ali baš zašto u tom momentu. Pa da sam ja nekada ranije izražavala želju, onda se opet postavlja pitanje zašto tog dana kad sam uhapsila, zašto to nije urađeno ranije ili kasnije. I kasnije, posle toga sam i provlačena kroz tabloide i da sam navodno taj predmet loše radila, iako sam ja imala sve sačuvano kod sebe šta sam i kako radila. Pa sam ih pitala, pošto su oni vršili uvid, zašto mi nisu davali neke usmene naloge ili napismene ako nešto sam loše radila ili tu nešto nije valjalo, jer ništa od toga nije postojalo u predmetu. I sada, posle 1,5 dana, ozbiljne torture po svim osnovima od toga kako vam se dodeljuju stručni saradnici, ne idete uopšte ni na kakve seminare, a to je nešto na osnovu čega se vrednuje kasnije naš rad. Zapisničare, nemate parking mesto, kada tražite godišnji odmor, to jako teško dobijete. Dakle, svaki dan je jedna muka ozbiljna u celom tom sistemu i sada sam opet bez svog obrazloženja, bez ičega, prebačena u odeljenje za maloletnički kriminal. Iako sam na nekoj anketi koju smo prvi put sada dobili, ja zaokružila da želim da radim u odeljenju za borbu protiv korupcije. Ono što je meni žao, 3 koleginice koje su radile u tom odeljenju zajedno sa mnom od osnivanja 2018. godine su sada na sopstveni zahtev napustile to odeljenje. One su iskusne, imaju 15-20 godina tužilačkog staža. Njima je za šefa korupcije postavljena koleginica koja ima 2 godine tužilačkog staža i koja je bila naš saradnik. Mi smo je obučavali 2018-19. godine i žao mi je što opet ljudi koji su izrazili želju 2018. da rade u tom odeljenju, koji su 6 godina prolazili silne obuke, u njih je država i svi drugi ulagali, radili su te predmete. Žao mi je što su oni odlučili, ne vide svoju budućnost u tom odeljenju i odlučili su da iz njega izađu i ta želja njima uslišena. Njih 3 su izašli iz tog odeljenja. Meni je žao, ja nekako mislim da je to gorući problem u našoj zemlji.
Ja mislim da je baš mnogo zarobljena. Ne samo što pričam, kad pričam o zarobljenoj državi, ne samo o tome da se donose loši zakoni, da se donose namerno zakoni puni pravnih praznina, da se donose zakoni lex specialis koji važe samo za određenu teritoriju dela grada ili samo za neki projekat Expo-a, da imate puno stvari koje se objavljaju da su službena tajna, nemate javne nabavke, nego se posebni propisi propisuju. Znači, već u tom nekoj regulativi na najvišem nivou se dešavaju neke stvari koje su čudni, da više tužilaštvo ni nema prostora da nešto uradi ako donesete takav zakon. Mi možemo samo da primenjujemo ili ne primenjujemo zakon, a onda kasnije na nivou zakona i primjene dolazite do još većih opstrukcija i meni je danas nezamislivo da se bilo koji ozbiljan predmet korupcije gdje su aktuelni donosioci odluka, političari, oni iz izvršne vlasti, jer je tu nažalost uvek najveća od te tri grane vlasti, najveća je moć uvek u izvršnoj vlasti. Nemam utisak da bilo koji predmet može danas da se reši u Srbiji. Postoje pojedinci, baš ih je malo, koji meni pružaju podršku i koji se bore na svoj način. Oni isto traže pisana obavezno uputstva, izjavljaju prigovore i zbog toga budu sankcionisani već sledećom prilikom. Dobiju neko, kažem, ili nemaju uopšte saradnika, ili premeštaj, ili maltretiranje po bilo kom osnovu, da li odmori, da li parking mesta, da li razmeštaj po kancelarijama, teški predmeti, stari predmeti, dakle to odmah bude sankcionisano. Jako nas je malo, ljudi su nekako u uverenju da ne mogu ništa da promene, da treba prosto se pusti i uklope u taj sistem i da vide kako mogu što bezbolnije po njih da prođu u ovom sistemu. Ne vide da bilo kog smisla ima to što ja radim. Misle da je uzaludno, da je to prosto nešto što je veće od svih nas. I da, kažem, ako budu mirniji i ako budu tiši, da će dobiti neke te sitne pogodnosti, neki seminar, dobrog saradnika, više saradnika, parking mesto, da će im se tolerisati kada dolaze i odlaze s posla, neće ih niko proganjati, stvarati im neprijatne situacije i shvatili su da njihov radni dan, naš posao je inače težak, shvatili su da ukoliko bi im neko još otežavao tako težak posao, da je to za njih neprihvatljivo i da prosto je najbolji način ta neka ćutnja i nama se pokazalo unazad da je ta neka poslušnost i pristajanje jedini recept za napredovanje u našoj organizaciji. Kao i svi problemi kreću od ozgore. Mislim da je jako važno koji ljudi se nalaze na čelu tih institucija. Mislim o personalnim rešenjima i na čelu Vrhovnog tužilaštva i ovog najvećeg tužilaštva u ovom delu Evrope, a to je Više tužilaštvo u Beogradu. Tu su najvažniji predmeti, najveća teritorija, sve sedišta svih ministarstava, svih institucija su na našoj nadležnosti. Užasno je važno pitanje kadrova, jer to povlači kasnije izbor novih kadrova, to povlači pitanje kaznene politike, ujednačavanje prakse, sporazuma, dakle sve ono što bi trebalo jednu pravnu državu da čini transparentnost. Mi sada imamo da se kriju predmeti, krije se ko su obrađivači tih predmeta, mi ne možemo saznamo ošte ko je doneo neku odluku za koju je javno zainteresovana, ne znamo ko je, kriju se, a mi smo sada samostalni i nosioci smo javno-tužilačkih funkcije, nismo više zamenici. Morali bi svi da odgovaramo individualno svojim imenom i prezimenom. Mislim da bi mnogo čemu zavisilo i otvorenost prema medijima, prema građanima. Mislim, u našem tužilaštvu se zaključuje veliki broj sporazuma o priznanju krivičnog dela. Mi od advokata, od sudija čujemo da su to vrlo čudni sporazumi, da su to blagi, da se nisu radile finansijske istrage, da su se radile neke čudne prekvalifikacije na blaža krivična dela, da postoje privilegovani advokati, privilegovani okrivljeni. To je sve nešto što urušava i naše uverenje, a pogotovo uverenje građana da su svi jednaki pred zakonom. Mislim da je prvi korak taj, a kada bismo imali dobre kadrove i volju, zaista pravu da se nešto radi u tom smislu, onda bi postojali proceduralne neke stvari koje bi se mogle promeniti i od tužilačke policije, koja bi bila direktno podređena nama, a ne ministru unutrašnjih poslova, od nekih zakonskih rešenja koje bi mogle biti bolje formulisana, ali kada bi bili kadrovi koji bi se za tako nešto zalagali, mislim da bi to bio lakši deo posla da se urade neke sitnije zakonske izmene.